E šta sad sve ja hoću kad vidim Sanju Vučić, onda ona mi ne zna, ali ono što stvarno hoću da je čestitam opet prvo mesto na svim trending listama, Srbija, Bosna, Hrvatska i ceo prostor ovog regiona. I to, verujte mi, nije lako. Sa istih pozicija, ona je jedna od onih koje je to uspelo. Miko, ide gas, neću ti trošim vreme. Ovo što sledi je tek ozbiljno. Dobrodošla. To zaista zvuči sve impozantno što ste rekli, kako ste me najavili, ali muškarci su bre egzaktni, kod njih je to sve u brojkama i to je tako. Znaš šta, ja ušao zato što ovako, ono prvo, neću još da igram ovako, to je postalo viralno tamo i zvali me svi u okruženju kako sam igrao u studiju na pesmu Omađijan, dobro, a posle toga sam učim, je li tako, pesma, odmah prvo mesto svih i sad ti kažem, dobro, ajde treće, pa znaš šta, prvi put, drugi put, ali treći put, onda je to već pravilo. Ta malo nešto zna, dakle, nije nikakva slučajnost, nije joj se omaklo, to je to. Te sad si postavila standarde i sad ruve. To bi bilo lepo, stvarno, da je to tako. Uglavnom, volim da budem skromna. Jeste tako? Ne, tako je. Od jutra si je tako. Volim da budem skromna i nekako da ne očekujem previše. Ni od sebe, ni od pesama koje izbacujem. Izbacujem zato što ih volim, zato što su mi lepe, zato što se meni sviđaju prevashodno. I onda ako se prime i u narodu, pa to nema lepše. E, a to je sad crvena, to je super. E, hvala ti, da, ne, nismo se videle od kad sam prešla. Ni nas dve se nismo videle. Da, da. Ti si nisi iznenadio. To je ta leksika. Malo je drugačije, mislim, nisam više crnka, nisam više u tvom timu, Aleksandra. Ne, ti si u svom timu i ti super uz oči i dobro ti stoji, tako da sve je nekako na svom mestu, jel da? Pa hvala. Kako se zove ova pesma koja zvuči kao teška artiljerija? Jeste, pesma zove Hanuma i nastala inače tačno pre godinu dana, u isto vreme kad im je omađijan možda. I onda sam razgovarala sa Cijom i sa Markom Hakovićem, moji partneri u Zločinu, nastavljanju svih pesama do sada. I došli smo do zaključka da bi možda trebalo da bude pesma za Južni vetar kao soundtrack. Sjeli smo na sastanak sa Milošom Abramovićem. Iskreno, velika mi je čast. To je jedan nevjerovatan projekat koji pratimo od samog početka. Iskreno, jako se to meni sve sviđa. Baš je sinoć bila premijera prve epizode. I bilo baš fantastično. Mislim, gledalci će biti naravno oduševljeni kao i do sada. Ništa manje nego što se očekuje. Još ćemo da pričam, ajde prvo da pevamo. Ali moram nešto ti kažem, te sam i Kuburi malo pre da kažem, a tebi pre svega. Njemu malo manje, ali tebi pre svega. Ako kažu da rad čini čoveka, pa ako pri tome dodaju da rad prolepšava, onda, Bogu mi, ovo što radiš ovih dana kao mašina je dovelo do toga da izaš bolje nego ikada. Super zračiš. Hvala lepo, to je baš divno, zbog da sam malo pre ustala, to je super. Ajmo sad mi da se mrdamo, nije na mesto na sceni. Na playbacku ovdje? Da. Ej, svaka ti čast. Ja ne znam, jel to sad vi imate, ajmo u dnevnu sobu. Ajmo u dnevnu sobu, dođi kod nas. Prvo stvarno da ti čestita. E, pa hvala. Vi to, kad ste toliko talentovani, jel to sad to osjećaš ili ima malo rada na tom scenskom nastupu? Zato što mi se sviđa što je ovo bilo svedeno, a malo za... Pa to je prosto, mislim, takva je... Sad čekaj sam, malo ovo nije tvoja voda. Ja sam domaćin, samo ti pričaj. To je Kuburina. Pazim na tebe. Hvala Boški. Takva je atmosfera, mislim, generalno takva je i pesma. Ona je malo svedenija, malo je i umerena. Nije neki ovaj... Nije taj neki komercijalni prizvuk, klupski i tome slično, već baš je filmska muzika iz neke moje perspektive. Hvala. Reklame joj nisam vidio, izvini. A moramo ti kažem još jednu stvar, ako ste pričala sad o tom Super Bowlu i o tome da kao sad je došlo i Rihanna i pokazala i pogled i stav. Evo, majke mi moje, mi smo sad sve to videli ovde, ja sam ostavila i telefon i papire i sve. Ja, pa hvala, ne znam što da to crveneću stvarno. Nećeš, imaš ti toliko nastupa, imaš toliko kilometara u nogama da si navikla već da, morate biti, koliko radiš? I znaš šta mi se čini, kratko ću, neću da puno više pričam, kada je vaša ekipa u pitanju, osim toga što si bila jedna od tri, nekako posle tog perioda se ispostavlja da si ti jedan kompletan autor. Ti nisi samo pevač, nisi te prosto, gde god se okreneš sada u toj muzici, ima nešto što je zakomešala Sanja Vučić. Pa u poslednje vreme se stvarno dešava da sam nekako svuda infiltrirala, sam se na sve moguće neke strane. Dosta, naravno nije sve do talenta, dosta treba da se radi. Ja sam i kao autor i kao tekstopisac, dosta sam... Mislim, radila sam na tome, prosto postoje neke paradigme koje trebaju da se prate, ne bi li
Jel se to primilo u narod, nemo što tek, ajde, srimovaću dve, tri rečenice, pa kao. I dalje smatram da treba još mnogo da radim da bi bila kvalitetan autor. Što mi je jako drago, što mogu da nazovem sebe autorom, jer stvarno to je već neki korak koji sam htjela da postignem nakon toga što sam izvođač i što sam pevač, naravno. Tako da sve je to nekako jako, jako magično. Ne, ali dijapazan tvojih razmišljenja, ali sad da ne filozofiram. Znaš šta, ali stvarno je vrlo šarolik. Bukvalno to i tekstovi govore o raznim situacijama u životu jedne žene. I sve to bude baš lepo ispisano i usklađeno. Jeste, vezano za razne neke etape ženskog života. Ja sam, volim sebe da nazivam jakom sposobnom ženom. Ali jesi? Pa ja mislim da jesam. Ali i, na primjer, Hanuma kao tekst govori o tome možda kao u nekom podređenom položaju žena u odnosu na muškarca, kao da je ona se postavlja kao zaštitnik u odnosu na mušku ulogu. Ako si pancir i ako si zaštita, onda, znaš, to ide ispred. Mislim, vidim da su, pošto pratim u ovih par dana kako je pesma izašla, mislim da su ljudi tako shvatili, kao da se radi o ženi kriminalca koja bi poginula za njega, tako ugrubo rečeno. Što... Naravno, ja nisam o tome tako razmišljala kada sam pisala pesmu. Naravno, pesma kao takva i tekst prati priču Južnog vetra u neku ruku. Soundtrack za film. Ali ovdje je generalno ideja ljubavi da bi svako figurativno rečeno poginuo za svog partnera. Pa, eto, recimo. Eto, viš kako sam ja to smislio. Bravo, izlugazi me. Daj da pređemo na moj teren. Znaš koji je moj teren? Moj teren je pesak. Pa more, pa neka ljubav. Pa ako ima i tog nečeg, sad tu piće koji nisam... Kad si već to pomenuo... Ajde, prvo to, a onda mora da mi otpraš malo. Naravno, pošto eto, postoji nova postava naše predješnje grupe. I mi ih volimo, da ti kažem, ih baš volim. I isto, preslatke su. Evo sad su se prijavile za izvod pesme za Euroviziju 2023. Bile? Bile ovde? Predstavile pesmu? Bravo, bravo, da. I preslatke su, i stvarno želim svu sreću, čula sam da je nastup jako dobar. I da imaju velike šanse da nas predstavljaju u Liverpoolu i ja im želim svu sreću, daj Bože. Bilo bi stvarno simpatično još jednom da ode grupa Hurricane. Ušte su se promenile. Da. Tako da, ja sam imala priliku da im radim tekst za tu pesmu koju im je stvarno najbolje prošla od tri koje su izbacile u poslednje vreme. Tu smo te čekali. Ta pesma, 25 miliona pregleda. Wow, stvarno fantastično. I sad možeš se braniti, evo nemoj da se braniš za njih. Šta to znači? Ljudi, je li to sad već Eurofanovi ili to je to? Mislim da se jako lepo primila kod nas na prostorima. Sad Eurofanovi, verovatno su i oni malo tu umešali preglede i prste. Je li ima nekih reakcija? Je li imaš neke informacije sa terena? Mi pričamo o pesmi koja je bila pre Euroviziji, ne pričamo o Eurovizijskoj, ta je 25 miliona. Da. Ne pratimo deca. Ajde, čisto da je uputimo. A, pa to je ona, ne poljubce u zoru, malo kupanje u moru, vino belo. Držiš me za ruku, otkuca i rade jače nego telo. Sad još malo, još malo. A noć i grehovi nije baš pošteno. Šta ti vi, kad si avanturu hteo, pa ti sad život ceo. Bravo. Eto. Hoće da mi aplodira. Ne, ozbiljno, samo ti kažem, meni je ovo, prvo da ti, znaš šta, svi kažu, lako je napisati hit. Pa nije. Prvo, ja nisam ni blizak sa ovom vrstom muzike, ja sam je jednom čuo i meni je delovala simpatično. I taj thriller, i brzina, i slaganje reči, tako da svaka ti čas. Baš dobro. To je radio, Marko Cvetković je radio muziku i aranžman, tekst sam ja prvo uzela da napišem i onda smo sklapali, ne znam, i... Tu još par autora bilo što se teksta tiče, ali većinski čini mi se da je tekst moj sa refrenom i sa strofom, tako da baš je to jako simpatično i baš je brzo nastala u stvari ta pesma, jer jako me je ta vrcava melodija letnja inspirisala i bila mi je baš simpatično. I baš mi je drago što je pesma baš pripala njima i da su na takav način uspjela da iznesu da je to. Postala hit. Da, e sad kad si ti upitam, 19, 20 miliona, 25, negde, tu si i tvoji pregledi kreću. Jeste, boga mi je omađijan, 28 miliona trenutno broji, sad će još malo, mislim još malo. 28? Da stignem do 30 i mu penzi. I mogu. Čekaj da te pitam nešto, je li to sad ima i neku validaciju u smislu, šta to znači? Je li to samo znači da si kao super na... Da si prvi na top listama, da te ljudi traže, da te voli, ili prosto postoji neka autorska prava, je li kao...
sad u ovom svetu YouTube-a to... Pa postoji, postoji, jer ja sad u ciframa ne volim da pričam, niti iskreno vodim o tome računa, imam računovodje i tako te ljude koji se bave time. Ja sam samo tu da pišem i da pevam, iskreno. Ali, mislim, za sve, kao i od uvek što to postoji, postoji naplata, naravno. Sad to je postalo malo pristupačnije i jednostavnije od kako su te, ne znam, i Spotify, ne znam kako su... Od kada je profunkcionisalo celo to tržište. I od kada smo se mi uklopili u sve to. Evo sad gledamo Đerdan Nući i moja pesma. To su skoro 20 miliona. Jeste, jeste, da, stvarno. I ta pesma je nevjerovatno prošla i vidim kako publika i na nastupima reaguje. Vidim i kod Nuće i kod mene na nastupima stvarno i baš mi je drago. Nisam mogla da poželim bolji početak, eto, neke solo karijere nego što je zapravo se to i desilo. Nisam očekivala ni u najluđim snovima da će ovako biti. E, jel to to? Ali si tako zamišljala? Ili si se našla kao svoj na svome? Ja nisam uopšte razmišljala ni o kakvom ishodu svega, jer nisam htjela da se razočaram, ako ne bude tako kako sam ja zamislila. Ali ovo ovako stvarno... Iskreno, baš sam ono. Hvala svima, ljudi. Hvala vama. Ali mogu da te pitam, kada si zamišljala i da li si razmišljala kada su nastupi u pitanju, meni je Sanja Vučić primenljiva u raznim nekim, da. U raznim varijantama veselja, izlazaka, želje da se sluša dobra muzika i tako da. Kako sada kreiraš vrstu nastupa i gde sve pevaš? Znaš šta, je baš sad interesantno nešto. Ja inače, moj repertoar se sastoji mahom od narodnjaka. Zato što to je prosto, kad neko izađe vikendom, da li u dijaspori ili ovde kod nas, uglavnom svi dižu ruke na Thriller i na Melos, naš, jel te? To ne znači, naravno, da ja bežim, da ne znam pevam nešto drugo. E sad baš radim neku kooperativnu, privatnu proslavu u Crnoj Gori i oni su tražili repertoara unapred i oni su vidjeli i bili su u fazonu, mi ovo ne bismo. Jel može ona nešto pop da peva? I ja kao, pa mislim, zašto da ne? I onda sam potpuno novi spisak sastavila pesama koje bi možda, eto, bile prihvatljivije. Šta je ono što će zameniti Thriller u ovoj listi, baš na toj listi? Znaš šta misliš? Koja je to pesma na koji će oni digni ruke u Crnoj Gori? Šta misliš? Pa digni ruku! Šta će biti? Bane Jelić nam je došao. Dođe ovdje sa mnom, molim te. Imamo još, idemo prema kraju emisije. Ja neću da propustim priliku. Imam drugare. Jedan od njih je jedan advokat koji živi blizu mene. Kad god čuje omađijan na radiju, on mi šalje, evo, toliko se smijem i setim se tebe. Ja kažem, baš ti hvala. Izvoli, to je izvore naše emisije. Ali meni tako deluje tvoja muzika i tako mi deluje tvoje slaganje reči. Tu ramena, odmah tu sve. Pa, mislim, to je bio i cilj. Mislim, ta prva pesma od kojom trebalo da se predstavim. Ma, super je pesma. To je bilo to, komercijalno... Ludo, šaljivo. Čekaj samo malo. Zdravko, jel znaš kako na klavijaturama ide vino belo? Da, Poljupci Zoro. Daj, čuj, samo malo, samo refren. Ajde. Čekaj da vidim da mogu da se čujem. Jel čujemo? Daj Poljupce u Zoro, malo kupanja u moru, vino belo. Drž me za ruku, otkuca i rade jače nego telo. A noć i grehovi nije baš pošteno. I šta ti vi kad si avanturu hteo, pa ti sada život ceo. Za sve one koji vole ovu pesmu, a sada idemo taj ono, ne, odmah izlazim iz kadra, neću da džuskam, mada bi najrađe ovdje sad stao. Pa ajde, ja te zovem. Ne, ne, neka, hvala da me upoznaju sva deca ovog sveta. Svi te prati, svi te gledaju. Omađijan, Sanja Vučić, hvala ti puno što si bila naš gost danas. Hvala vama. Izvolite. Wolf Music. Ček. Hvala ti puno za ovu dobru atmosferu. Hvala vama. Skoro evrovizijski nastup, a možda i više od toga. Idemo na kratke reklame. Bane Jelić nam došao da ga pitamo kako on svira gitaru u ono vreme Viktorije. A sada slika. Imamo i dalje muziku u studiju sad kroz one vanserijske izvođače nekih velikih grupa. A sad slika, znaš da slika? Čula sam. Kratke reklame, Bane Jelić nam dolazi u studio, a tebi hvala puno. Sljedeći put ulazim, ono, kao treća Hurricane. O, to mi se sviđa. Aj, čao. Idemo reklame.